Dobroveče. Tri lančana sudara na sreću bez posledica danas u Beogradu kao potvrda da je petak dan kada se najčešće dešavaju lančani sudari. Niti je bilo kiše, ni magle, niti su kolovozi bili klizavi. Jednostavno, možda je najtačnije objašnjenje osiguravajućih kuća koje tvrde da petkom svi žure ili kući ili na put pa brzopletost uzima danaka. Iako smo reportažu koju ćete videti snimili u ranim popodnevnim satima, budite oprezni, ovaj petak traje još 6 sati. Ovu saobraćajnu gužvu oko podneva na Brankovom mostu i u bulevaru Mihajla Pupina u pravcu centra grada, po svemu sudeći, izazvala su tri lančana sudara u blizini Beogradske arene i na prilazima Gazeli. Prvi lančani sudar u oko 11 časova dogodio se na autoputu iz smera Niša prema Šidu na silazu sa Gazele, kada je učestvalo tri vozila u lančnom sudaru, na sreću nije bilo povređenih lica. Nedugo zatim, na potezu takođe autoputa u istom smeru, između dve petlje kod arene, dogodila se druga saobraćajna nezgoda, gde su dva deteta preventivno prevežena za sada u urgentni centar i utvrđuje se stepen povreda. Malte ne, u isto vreme, u suprotnom smeru se dogodio još jedan lančani sudar gde su učestvovala tri vozila i takođe nije bilo povređenih lica. Pored Gazele, kritične tačke na kojima su česti lančani sudari jesu obilaznica oko Beograda i autoput kod Bubanj potoka prema Šimanovcima. Ovo su kadrovi iz arhive RTS-a, snimljeni 29. januara 2010. kada se na putu kod Dobanovaca lančano sudarilo čak 86 vozila. Iako se često misli da je u lančanom nizu odgovoran vozač koji je sustigao i naleteo na vozilo ispred, u praksi to nije slučaj, ističu na saobraćajnom fakultetu, jer treba istražiti zašto je prvi vozač naglo ukočio. Sigurno se dogodilo nešto što je kod tog prvog vozača izazvalo ili ometanje pažnje ili stvorilo neku opasnu situaciju, što bi mogao da bude recimo neki pešak koji je istrčao, biciklista ili neka druga situacija. Ovo su arhivski snimci lančanog sudara iz decembra 2013. na autoputu prema Šimanovcima. Kako upozoravaju psiholozi, do sudara često dolazi zbog pogrešnog opažanja vozača. U samoj koloni može da dođe do toga da ne opažemo pravilno, znači rastojanje od ostalih vozila, a može da skrene pažnja i na suprotnu traku i na dešavanje u suprotnoj traci. Znači, kad se nalazimo u koloni, vozila su bliska jedna drugom, znači prostor između vozila je mali, tako da može percepcija prostora da bude, znači, poremećena. Saobraćajni stručnici su izračunali koliko iznosi bezbedno odstojanje između vozila da bi se izbegao lančani sudar. Ukoliko se krećete brzinom od 50 km na sat, trebalo bi da ostavite prostor između vozila vašeg i vozila koji je ispred vas od 14 metara. Praktično, tri automobila bi trebalo da stanu da biste se vi kretali na bezbednom odstojanju. Iako je to bezbedno, to je u gradovima, posebno u trenucima kada su špicevi, veoma teško ostvarivo. U takvim situacijama kolone, kakve mi pamtimo, bi praktično bile mnogo duže i gužve bi bile praktično rasprostranjenije. Od ukupnog broja lančanih sudara u Beogradu, najveći procenat se dogodi na Gazeli i to najčešće petkom. Zato budite oprezni u saobraćaju. Istraživanje pokazalo da nas saobraćajni udesi u protekle 3 godine koštaju više od 270 miliona evra. Zato je novi predlog zakona osnivanje jedinstvenog centra za istraživanje saobraćajnih udesa i davanje preporuka vozačima. Ne bih da vas plašim, ali ovaj 29. januar koji smo pominjali i koga se verovatno sećate je bio upravo petak. A u prilog tome i vest koju smo upravo dobili, kilometarske kolone se protežu od Geneksa do Dušanovca. Od Novog Beograda ka gradu su zapravo svuda gužve, pa zato ukoliko ne morate odmah da krenete, sačekajte malo, odgledajte Beogradsku hroniku i taman će proći ovaj špic i ovaj petak će se verovatno polako privesti kraju. U Beogradskoj hronici danas gledate i sledeće. Kako reagujemo kada nas zvanično obaveste o tome da je hrana koja nam je svakodnevno na trpezi opasna po zdravlje? Za Beogradsku hroniku govori doktor za potrošače. Zovu ih akušeri, stent lekari, filmski snimatelji, kažu avangarda su beogradske kanalizacije. Da li znate šta je njihov posao? Danica Maksimović, Konstantin Kostjukov, Žika Nikolić, strogi žiri u novom serijalu RTS-a. Oni su danas gosti Hronike.
Idemo redom. Kubanska vakcina za lečenje raka pluća stigla je u Srbiju. Sa aerodroma transportovana je pravo u Institut Torlak. Oko 16 sati ministar zdravlja Zlatibor Lončar održao je konferenciju za novinare, a ispred instituta je naša Sonja Stričević. Sonja, da li su vakcine već stigle do Torlaka? Jesu, Slađana. Vakcine su danas stigle avionom na Beogradski aerodrom Nikola Tesla oko 15 sati. Posle detaljne provere prateće dokumentacije preuzela su ih specijalizovana vozila u kojima se održava hladan režim čuvanja i one su na Institut Torlak stigle pre nekih pola sata. Smeštene su u magacin takođe pod propisanom temperaturom i čekaju dalju distribuciju. Danas je u Beograd stiglo 1680 doza kubanske vakcine, što je dovoljno za lečenje 30 pacijenata u periodu od godinu dana obolelih od karcinoma pluća. Ove vakcine biće distribuirane u tri bolničke ustanove, dakle u Kliničko-bolnički centar Srbije, Kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa i Institutu za plućne bolesti u Sremskoj Kamenici. Rekla si da je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar održao preskonferenciju, pa predlažem da čujemo šta je on rekao. Od ponedeljka kreću testiranja pacijenata, odnosno po protokolu koji postoji da bi se ova vakcina primila, u centrima koje smo naveli kreće testiranje tih pacijenata i odabir pacijenata za primjenu vakcine. Ova vakcina nema cenu i ova vakcina se ne plaća jer se radi o kliničkoj studiji, dokle god je tako ona ne može da se plati. A ovo naravno važi za osiguranike samo jer naš zdravstveni sistem pokriva i oni imaju prioritet. Ministar Lončar je danas dodao još i to da će 10 kubanskih lekara u Beograd stići za desetak dana kako bi svojim kolegama pomogli da što uspešnije nastave lečenje karcinoma pluća, tačnije pacijenata koji se dobrovoljno budu prijavili za ovo lečenje. Slađana. Hvala ti, Sonja. Više informacije o kubanskoj vakcini u našim narednim informativnim emisijama. Sada jedna gradska priča, novosadska tačnije, mogla je biti recimo i beogradska. 49-godišnji muškarac ukrao je oko ponoći kamion gradske čistoće u Novom Sadu. Radnici su bili u redovnom obilasku grada i praznili kontejnere i nije poznato kako je lopov uspeo da se domogne kamiona. Odmah su obavešteni nadležni i počela je prava filmska potara po gradu. Kamionđe je za sobom ostavljao krš i lom na bulevaru Patrijarha Pavla. Lopov je ipak ubrzo uhapšen. Nama je snimak poslao Marko Čalija, a fotografije Uroš Davidovac. A neobični snimatelji na ozbiljnim zadacima. Bili smo na terenu sa ekipama Beogradskog vodovoda i kanalizacije. Jednostavnije, kanalizacija ima filmsku ekipu. Zovu ih i akušeri i tome slično. Stent, lekari, filmski snimatelji, jednostavniji avangarda su u kanalizaciji. Njihova kamera snima kanalizacione cevi. Samo je spustite u šaht i ode kroz cev kao paco. Možemo vidimo sve prepreke, možemo vidimo lomove, možemo vidimo sve veze koje dolaze u glavnu cev. Ne udari u prepreku? Pa udari, onda se vratimo. Vidite na ekranu? Vidimo na ekranu, pa se onda ispira, pa se vraća. Ako ne može da prođe, onda stanemo i tako. Ima tu lomova, imamo velike probleme, imamo sa žilama. Pogotovo gde prolaze, gde imamo platane. Pored ulične kanalizacije, tu žile dosta puta nam smetaju. Šta, uđu u cev? Uđu u cev, pogotovo keramičke cevi, plastične ne, ali u keramičke cevi... Probiju? Da. Ja sam kamerman, naravno. Ba, da. Jel biste radili u televiziji? Ne. Zaljubio sam se u ovu kameru. Sistem je stalno u upotrebi. Skup je, njegova cena je oko 10 miliona dinara bez vozila. A kad otkriju začepljenje, dolazi druga ekipa. A nije lako poslati majstora da puzi kroz nisko profilne cevi ili ide uspravno kroz kolektore prečnika metar i po do dva.
zbog otrovnih gasova. Postoji aparat koji i to meri. Sve je bilo u granicama normale, znači kiselnik je bio na 27,8, ugljen dioksid i ugljen su pokazali nule, tako da radnici mogu slobodno da se iđu da rade svoj posao koji treba da odrade. U slučaju da su veće koncentracije, ovaj aparat očitava, mi šaljemo dispečerskom centru rezultate, očitavamo ih, šaljemo ih mailom i njima se zabranjuje rad dok se ili ne izvetri ili se ne uklone. Ali kamera je čudo, svuda prođe, sve oko sebe vidi, zabeleži, pa i naš nemar. Nailazili smo na glavice kupusa, ljudi su veoma neodgovorni, kad bi malo više posvetili pažnje. Od životinja što ima? Svašta smo, dobro, što se tiče pacova, to je uvek normalno da ima u kanalizaciji, ali uglavnom obruše se cevi, propadne šljunak. Pre se to radilo sa nekim ogledalima. To što naši operateri kažu pomoću štapa i kanapa. Korišćena su ogledala za pregled cevi u dubinu, a sad kamerom možemo da osvetlimo. Podaci se sve ukucavaju, imamo i slikanje, možemo da prebacimo na flash, možemo da prebacimo na CD, tako da dajemo našim stručnim ekipama. I ova jedna jedina kamera gradske kanalizacije pokriva celo područje. Obavezno je na terenu pre svakog kvara. Locira ga u metar, služi i za pregled mreže, ali i nije to tehnološki vrh kanalizacije. Postoji sistem koji mogu da se otklanje u kvarovi i da se vrši sanacija cevi pomoću nekih robota, praktično bez kopanja. Imate li to negde u planu? Imamo u planu da prvo pokušamo da nam neko to uradi kao po ugovoru, a kasnije da i mi nabavimo takvu opremu. Tehnologija ne da čoveku da pogreši u ovoj priči, duboko pod zemljom. Kako reagujemo kada nas zvanično obaveste o tome da je hrana koja nam je svakodnevno na trpezi opasna po zdravlje? Gost Beogradske hronike, psiholog, uskoro doktor psihologije, potrošača Snežana Savić, dobroveče. Dobroveče. Šta vi kažete kao stručnjak? Kako su potrošači reagovali na nedavnu informaciju da je crveno meso kancerogeno? Pa kao prvo, zdravlje u našem vrednostnom sistemu ima vrlo visok značaj. I svaka informacija o zdravlju, naročito u relaciji sa karcinomom i tumorom, na svaku takvu informaciju reagujemo prilično alarmantno. Ono što je problematično kod crvenog mesa jeste smo mi kultura koja je generalno ponosna na to što se hrani crvenim mesom. Tako da je to jedna vrlo ambivalentna informacija i pretpostavljam, to jest izaziva ambivalentne reakcije, i pretpostavljam da jeste izazvala onu vrstu odbijanja. Da se poveruje to na početku. Ali da vam kažem, moramo se složiti sada oko jedne stvari. U tom nekom smislu kod nas je situacija u ovom trenutku malo specifična. Činjenica je da para nema mnogo. Da je hrana prilično skupa, što znači da je samim tim izbor sužen. Šta je onda najvažnije potrošaču danas u ovim uslovima? Prosečnom srpskom potrošaču je najvažnija cena. To je da na najbolji mogući način sastavi kraj sa krajem. Negde oko 60-70% domaćinstva u Srbiji izjavljaju da jedva sastavlja kraj sa krajem. Tako da u principu to je negde vrlo jedno teško menadžerisanje Ali znate šta, sada ste mi negde dali dve kontradiktorne informacije. Ja se slažem. Uvek moramo i polazimo od toga da je zdravlje najvažnije i vodimo računa o tome. A s druge strane kažete da prosečnom srpskom potrošaču, što je takođe tačno, negde presudna cena. Tako je. I gde je sada sredina? Pa, kažem, to je vrlo jedan težak zadatak. Srbi vole da jedu kvalitetno, u smislu kvalitetno po svoje definicije kvalitetno. Mi verujemo da se hranimo zdravo i da hrana ovde nije tako skupa i nije tako loša kao na zapadu. Tako da, u principu, snalazimo se na različite načine i veliki udeo u našem budžetu baš predstavlja hrana, predstavlja trpeza. Da, to negde spada u dome naše kulture. Tako je. I jeste, prosečan Srbin će najpre platiti da se hrani dobro. Ali mu je naravno bitna cena. Cena mu je bitna u tom smislu da će se truditi da dobije što više za što manje novca. Prosto to je... Moramo se složiti oko jedne stvari. Trgovinski lanci uglavnom imaju agresivne kampanje.
Koliko nama te njihove kampanje, ako nije reč o akcijama, skreću pažnju, na šta potrošači reaguju? Osim na akcije. Osim na akcije. I da li uopšte reaguju na nešto drugo? Mislim, akcije su trenutno dominantne ako pričamo o trgovačkim lancima u reklamiranju, a generalno ne postoji jedna uopštena reakcija. Potrošači, različite kategorije potrošača reaguju na različite stvari. Tako da imamo, na primjer, neka trećina ljudi reaguje na pogodnu cenu, to je na što bolju cenu, jedna trećina ljudi reaguje na marku, na što bolji brand i jedna trećina se ponaša racionalno i traži negde... Šta je racionalno? Racionalno to je neki najbolji odnos cene i kvaliteta. To je racionalno po njihovoj definiciji racionalno. Ponašanje potrošača je retko kada potpuno racionalno i negde je više vođeno našim nesvesnim motivima i ponašamo se iracionalno, manje više, ali jedan segment ljudi se trudi da što više obuzda svoje iracionalne motive. Može li pakovanje da privuče ili odbije? Naravno. Može? Može da privuče, može da odbije. Pakovanje je jako važan element uopšte poslednjih, pa rekla bih čitav jedan vek u komunikaciji sa potrošačima. Ovih dana se, osim o crvenom mesu, dosta priča i o hlebu koji se reklamira kao lekovit, pa je onda inspekcija dokazala da hleb nije lekovit, taj hleb se i dalje tako reklamira. Kako potrošači reaguju u takvim situacijama? To su ponovo kontradiktorne informacije. Jeste. I, nažalost, takve kontradiktorne informacije umanjuju poverenje u čitavu kategoriju proizvoda i u čitav takav način reklamiranja. Danas je mnogo proizvoda reklamira kao zdravo. I to je da li sve što ima oznaku zdravo zapravo jeste zdravo? Pa ja sad nisam slučajno da to odredim, ali je svakako jako iskorišćen termin i koji jako puno privlači jedan segment potrošača i danas ćete jako dobro prodati sve ono što nosi etiketu zdravog. Mi takođe verujemo da je neko proverio to i da prosto to, ako piše da je zdravo, ne možemo da verujemo, to je dokazano. To mora da stoji na deklaraciji. To stoji na deklaraciji i tako piše, zar ne? Na deklaraciji piše da je to dokazano. Ako piše, onda je to dokazano. Nema šta da se veruje. To je dakle provereno i piše. I potrošači u to veruju. Kad se dokaže suprotno... Pa treba da veruju. Da li treba da veruju? Pa, prosto ja sam psiholog i govorim o tome što je trenutno stanje. Da, ljudi veruju u to. Da li treba da veruju? Pa to je nešto što mi kao društvo treba se zapitamo i opšte institucije koje regulišu taj odnos sa potrošačima. Raspitam, kako izgleda portret prosečnog srpskog potrošača? U kom smislu? U smislu... Kakav je prosečan srpski potrošač? Kako izgleda? Dakle, ima posrednje para, kupuje šta... obraća pažnju na to? Prosečni srpski potrošač je negde... Neka bude žena. Evo, pišite mi ženu. Neka bude žena. Srednjih godina, srednjoškolskog obrazovanja. Dobro. Najviše novca troši na hranu. Da, nakon što pokrije sve ostale režije, da, najveći procenat u budžetu odlazi na hranu. Nije lako biti potrošač u Srbiji, definitivno. Apsolutno se slažem sa vama. Hvala što ste bili gost Hronike danas. Hvala vama. Da li je umetnost uvek lekovita? To smo pitali naše sagovornike kojima je profesija da leče ljude. U operacionoj sali u kliničko-bolničkom centru Zvezdara često se može čuti rock muzika. Osim što je završio medicinu i radi kao abdominalni hirurg, dr. Zlatko Bokun još od tinejdžerskih dana ima bend u kome svira gitaru. Kaže da podjednako voli i jedno i drugo, kao da ima dva srca. Naravno, hirurgija je prevagnula kao jedan ozbiljan posao, jedan veliki izazov, stručni i profesionalni, i to je moje primarno zanimanje koje obožavam i u kom se trudim svakog dana da napredujem. A muzika je nešto što vas prožima, znate, to je, kako kažem, to su negde različite vrste ljubavi, različite stvari koje se međusobno jako lepo dopunjuju, tako da nisu konkurencije jedna drugoj. Nije uvek lako uskladiti to vreme, ovako tehnički gledano, ali imam tu sreću da imam dobru ekipu iza sebe. U urgentnom centru dr. Predrag Mitrović često se šali da je muzičar koji se bavi medicinom, iako je odličan kardiolog. Naravno, to deluje smešno, ipak medicinom se bavim
mnogo duže, ipak je to jedna profesija, a muzika je hobi. Međutim, ako gledamo vremenski period, ja se mnogo, mnogo više bavim muzikom nego samo medicinom, od kojom se bavim praktično kad sam upisao fakultet. Spojio je lepo i korisno, pa uz pomoć muzike sada i leči pacijente. Vi praktično bolesnicima puštate muziku, muzika se koristi kao lek, znači imate tačno doze muzike, to je 2x12 minuta dnevno minimum, pravilno odabrane muzike. Ta muzika izaziva lučenje hormona endorfina koji utiče na naš čitav organizam, ali ono što je nama bitno kao kardiolozima je da smanjuje frekvencu, odnosno broj otkucaja srca i da smanjuje krvni pritisak. Predrag se bavi i pisanjem. Objavio je dve knjige. Doktorka Irena Nikolić ima posebno likovno viđenje sveta oko sebe. Ovo je sličica gde sam slikala prethodnu, znači kancelariju u kojoj sam bila. To smo mi. Ona je bila izložena u Šapcu, oktobarski salon 2014. godine. Naslikala sam sebe i moje saradnike. Znači, tako sam ih videla u uskom prostoru. Mnogi pacijenti znaju za ta druga zanimanja lekara. Neretko su i publika na njihovim nastupima. Tako se razvija poverenje. Ljudi valjda lakše komuniciraju sa mnom zato što me znaju iz tog sveta, mada u principu nikad nisam bio ni problematičan za komunikaciju, ali tako, imaju više poverenja. Računaju verovatno gitarista, ako dobro svira, verovatno i dobro operiše vešti u ruke. ...47 tona deterdženta koji je nabavljen još 1993. godine. Rok upotrebe je istekao, pa džakove nude fabrikama. Šta se u stvari preduzima kada deterdžentu istekne rok? Još se ne zna šta će biti sa 47 tona deterdženta zaboravljenog 22 godine u robnim rezervama u Gornjem Milanovcu. Već dva meseca traje postupak jer se verovalo da u Srbiji nema pogona u kojima se deterdžent može bezbedno uništiti. Međutim, u Odeljenju za upravljanje otpadom Ministarstva životne sredine tvrde da su i našim firmama izdate licence i da to mogu da urade. Nakon što imamo izveštaj ispitivanju otpadnog deterdženta koji dobije svoj indeksni broj u izveštaju ispitivanju otpada, taj otpad može prihvatiti samo ono preduzeće, ima ih nekoliko u Srbiji, koji može da tretira taj otpad. Međutim, propisi kažu da vlasnik deterdženta kome je istekao rok mora pre svega da dobije izveštaj laboratorije o ispitivanju otpada sa preporukom kako da se uništi. U skladu sa evropskim direktivama, po hijerarhiji upravljanja otpadom, ponovna upotreba otpada je nešto što treba da bude uvek prioritet. Taj deterdžent može biti sirovina za novi deterdžent. Tu nema apsolutno nikakve dileme. To svako ko je malo znao deterdžentima zna. Ovaj jedinstven slučaj navodi na razmišljanje i otvara mnoga pitanja. U robnim rezervama su nam rekli da se u magacinima čuva samo roba koju je zaplenila tržišna inspekcija, a deterdžent u fabrikama proizvođača. Tamo gde se zatekao otpad, to pravno lice, odnosno proizvođač ili već ko je vlasnik otpada. I on je apsolutno u tom trenutku odgovoran da sa njim postupa u skladu sa zakonom upravljanja otpadom. Čak i ako nadležna laboratorija proceni da deterdžent može da se ostavi na deponiji, to se obavlja u strogo kontrolisanim uslovima. Veće količine uništile bi zemljište. Deterdžent bi sa kišama polako bi se rastvarao i napravio alkalnu sredinu. Na, u alkalnom zemljištu, u visokoalkalnom, praktično biljke više ne bi rasla na isti način, odnosno teško da bi uopšte rasla. Rok trajanja je uglavnom do dve godine, međutim 80% deterdženta je upotrebljivo i posle 20 godina, ali je dejstvo slabije, tvrde hemičari. Prvo propadaju enzimi koji uništavaju fleke. Kada deterdžentu prođe rok u rafovima radnji, trgovac je dužan da ga vrati proizvođaču, ali ko će ga uništavati kad je to skupo? Najlakše je preraditi ga. U Beogradu trenutno 13 stepeni, sutra sunčano, kažu meteorolozi, temperatura kao i danas. Slede Beogradske vesti. Na Zvezdari je 26 godina od početka gradnje svečano otvoren naučno-tehnološki park. Kompleks je zamišljen kao poslovni inkubator, namenjen ubrzanom tehnološkom razvoju, privlačenju tehnoloških kompanija i stvaranju većeg broja start-up kompanija. Otvaranju su prisustvovali gradonačelnik Beograda Siniša Mali, ministar obrazovanja Srđan Verbić i potpredsjednik Švajcarske konfederacije Johan Schneider-Aman. Izgradnju parka Švajcarska je podržala sa ciljem da podstakne kapacitete mladih srpskih kompanija koje se bave visokim tehnologijama. Im
što zovu ekipe da stare električne i elektronske uređaje preuzmu na kućnoj adresi, građani sve češće i sami donose dotrijale aparate na reciklažu. Televizor, bojler i grelicu. Zašto ovde? Sređivanje stana sam vršio neko, nisam imao gde sa tim. I bolje neka korist od toga nego da ostane pored kontejnera. Akcija Cash za trash traje već 5 godina. Nadam se da su građani do sada upoznati da u okviru akcije Cash za trash ekipe Set reciklaže mogu da dođu i kod njih na kućnu adresu da preuzmu njihove stare uređaje, ali treba da podsjetimo građane da oni imaju mogućnosti da svoje uređaje donesu u postrojenje za reciklažu Set reciklaže. Mi se nalazimo na Slanačkom putu 26, znači građani mogu da donesu svoje dotrajale uređaje i kod nas, pri čemu dobijaju nešto više novca nego kada bismo mi izašli na teren i došli kod njih kod kuće. Uporedo sa ovom u toku je i akcija Karavan. Stare elektronske i električne uređaje ekipe otkupljuju i po gradovima Srbije. Dobro, sad ćete shvatiti ovde je tako velika gužva. Žiri mene nadječao, naravno. Novi projekat RTS-a, Ja mogu sve, muzičko-scenski spektakl koji kreće 1. novembra na prvom programu. Talenti imaju priliku da kroz 13 emisije pokažu šta znaju, a o tome će im pomoći, u tome će im pomoći stručni žiri. Gosti Hronike večeras. Danica Maksimović, dobroveče. Hvala. Konstantin Kostjuhov, koji je inače predsednik žirija, dobroveče. Žika Nikolić, Žiko, dobroveče. I fali nam jedan član žirija, Rambo Amadeus, ali on je isto član, mislim, običan član kao Danica i Žika. Nije nikakav predsednik, potpredsednik i to. On je najstrožiji, mada oni svi misle da sam ja najstrožija. Ali? Kaži, Kostjukov, kaži. Apsolutno, svi slušamo Danicu. Pa dobro, i zato što je dama. Hvala. Kostjukov ima posebnu stolicu u boji tvoje suknje. To sam shvatila. Šta znači stolica u boji moje suknje? To znači da on možda uradi šta? Kad vas troje... On može da se složi s nama. Pa istina, tačno tako. Ali nije, blage je naravi. Dobro, da. Blage, mislim, ja da kažem, rezimiram onako sve, ali svi smo tu nešto, pre svega, to je jedna dobrotvorna akcija, da je na svakoj emisiji se dodeli nagrada od 1000 evra gde ide u neke dobrotvorne svrhe i to odluče učesnici. I glavni priz poslije također u dobrotvorne svrhe ide, to je 20.000 evra koji ide također u neke dobrotvorne svrhe kojima je najpotrebnija, zato opet će da odlučuju učesnici. Dobro, ono što se razlikuje i što je vrlo važno da kažemo, to je da su svi učesnici vrlo specifični po godinama i limitirani su godinama. Tako je. Dakle, koje su to godine koje su u pitanju? Evo, Dana je ekspert za to. Do 14. To je Danicine godine? Da se moja. Do 14, dobro. Do 14 i od 55, znači pa naviše. Ali to je toliko lepo i uzbudljivo. Znate, jer negde u biti ta empatija prema deci i prema starijima je identična. Mislim, ta ljubav i sve ta pažnja, to nekako nam je, to je potpuno jednako. Mnogo je delikatna ta uloga žirija koju mi imamo, naročito prema ovim najmlađima. Znate, to su mlada bića koje misle zaista i žele da pokažu sve. E sad, naše je da ih u tom ugramo. Koliko imaju da pokažu sve? 3 minuta, 4, 2? Pa, 3 do 4 minuta. Zavisi koje tačka. Ima od minimum od 3, pa ima i do 7 minuta. Ali ovo je stvarno, ljudi, spektakl. Svaka numera je posebna scenografija i koreografija. To je najveći deo na snimanjima. Ja mislim da ćemo i potrošiti na zamenu scenografije i te fantastične koreografije. Mislim da, kao ovo, zato što ovo originalne ideja, sa ovim mladima do 16 godine i sa starijima od 55, mislim originalna, ali mislim da ona jako dobra i suština je, mislim da ceo ovoj emisiji, to je ljubav. Ljubav i Boži dar. Boži dar, to je taj talent koji ćemo ugledati. I u čemu, mislim, što s ovoj cijeloj emisiji, mi znamo da u početku
Mislim, nije tajna da svako od nas, svaki čovjek ima neki Boži dar. Dobro, svako ima neki talent. Čekajte. Znam ja, potpuno mi je jasno da ova deca do 15-16 godina stvarno imaju verovatno mnogo talenta i da je samo pitanje gde će da se ogranu. Ali šta vam pokazuju ovi preko 55? Pa to sam teo da kažem. Da. Pa u tome je stvar. Pa čekajte, vi ste predsjednik žirija, Danica je najstrožija. A znate što, u ovom životu i u ovom djeti natera život, opstanak, pored porodice i to što ti treba da radiš ceo život. A pitanje za što si talentljiv, možda ti je život natrelo da radiš nešto drugo. E, te ljudi koji sačuvali tu ljubav i sačuvali u svoj talent i u 55. godine radi ono što imaju u sebi, da li je to hobi, da li je to ljubav, e, to je pre svega to te ljudi koji su, mislim, ja njim skidam kapu i svaka njim čast, pored ceo ovaj život težak, zahtevan, da oni sačuvali to zrno u sebi i to da će da prikažu. I ono što je takođe važno da kažemo da će se pojaviti neki poznati ljudi, neki poznati ljudi u nekim sasvim drugim ulogama. I što je najinteresantno, sačuvamo takvu tradiciju i vratimo nekim ljudima pred gledalcima, pred televizora, njihovu mladost, kad su oni bili mlade, kad te zvezde su nastupali. Jedno čekam da vas vidim. Dakle, nedelja. Vrlo je zanimljivo, interesantno. Publika u studiju takođe glasa, što je vrlo lepo, da ne odlučujemo mi o svemu. Lepo se preglasavate. Tako je, preglasavamo se, to je baš lepo. Lepo, lepo. I verovatno će se kad odmakne malo, jel, taj naš, ja kažem, dugi niz emisija, verovatno će se uključiti i gledaoci, što će biti jako interesantno, jer se dolazi do nekih polufinala i finala. Kada su žive emisije. Tako je. Mogu li ja sad da kažem? Može, Žiko, konačno, da Žika moj nešto kaže. Ja mogu, koja kamera? Koja god. Ja mogu sve. I ja. Radio Televizija Srbije, prvi kanal, nedelja 21. Kako je, klavno. Hvala vam što ste bili sa mnom večeras. Treba što ovo zajedno da uradite, ali nema veze. Hvala vam. Nove epizode domaćih TV serija Čizmaši i komši od ovog vikenda bit će pristupačnije i gluvim i nagluvim osobama. Ukoliko u teletekstu aktiviraju opciju titl, dobit će tekst dijaloga na ekranu. Do titla u samo dva koraka. Kada pustite prvi program RTS-a, na daljinskom upravljaču izaberite opciju Teletekst, a onda ukucajte 888. Na taj način moći ćete da pratite domaće TV serije Čizmaši i komšije sa titlom, što će i gluvim i nagluvim osobama pomoći da uživaju u programima javnog servisa. RTS tako nastavlja da prilagođava svoj sadržaj i onim gledaocima koji nisu u mogućnosti da prate redova televizijski program. Prvi grafit u Beogradu napisali su obožavaoci Đorđe Marijanović u stambenoj zgradi ispred njegovih vrata. Danas, 56 godina od objavljivanja singla Zvižduk u 8, prisjećamo se baš tih vremena. Prošlo je tačno 56 godina od kada se prvi put začuo čuveni Zvižduk u 8. Tog dana je bio i Đorđev rođendan, 28. Danas Đorđe puni 84 godine, a sa njim će po tradiciji biti i njegovi verni đokisti. Ta pesma za nas znači znak za okupljenje. Mi kad god se sretnemo sa Đorđem, to uvek bude oko 8 sati. To bude bilo gde, u restoranu, u parku, u kafiću, u nekom društvu. Đorđe se pojavljuje onako glamurozno, uvek negde ispred krajka, uvek zvuči ta pesma i to je kao signal za okupljenje i za nas je to znak prosto našeg druženja, naše mladosti. Posle nezaobilaznog zvižduka, na svakom rođendanu peva se i Devojko mala, himna đokista iz Rusije. Pravilo za sve one sa članskom kartom ovog najstarijeg fan kluba bilo je jasno. Uz Đorđa na svakom koncertu mora biti barem jedan od đokista, gde god da on nastupa. Mi smo se dogovarali tako što smo slali telegrame, a komunicirali smo i sa đokistama iz Beograda, koje nas isto uvek upozoravali. Kad god Đorđa krene, a on je uvek išao vozom, a voz je išao 36 sati, pa za to vreme smo mogli uvek da se dogovorimo, a imali smo uvek i program njegovih nastupa, spisak gradova gde će on nastupati, pa smo se dogovarali ko je gde će da ode da ga prvi vidi. I tada i sada Đorđe je, kažu, brinuo o svojim obožavateljima. Za decu svakog od njih uvek ima spremne poklone i dan danas pamti im imena, ali i imena kućnih ljubimaca. Đorđe svaki put pita kako je Saša, kako je Vasa. Dok smo juče sedeli zajedno, pričala sam sa sinom preko Skype-a i Đorđe se prosto iznenadio koliko je moj sin porastao. Sada ima više od 20 godina.
Danas će Đorđu stići i čestitka mališana iz jednog vrtića iz njegovog rodnog Kučeva. Doneće mu je oni koji su odrasli uz njegove romantične stihove. Vreme sastanka i večeras je tačno u 8. I da vas podsjetim još jednom na onu informaciju s početka emisije. Danas je 5, budite pažljivi. U saobraćaju nemojte žuriti nigde, iako krećete. Dobro se odmorite ovog vikenda. Ja vas pozdravljam. Vidimo se ponovo u ponedeljak. Doviđenja.